Pomaže Bog, poštovani gledalci, pratite Snagu naroda, više ne znam da smo radio ili televizije, uglavnom i vidite nas i čujete nas. Ovo je Ženska snaga, nas tri večera ćemo biti pa kao neka predigra za premijera, obzirom da u 9 željno očekujemo svi njegov nastup, zato što nam je obećano da ćemo čuti, čini mi se da smo rekli u najavi, sva pitanja od važnosti za Srbiju. Ili odgovore na pitanje. Odgovore na pitanje, naravno, ovo je bio moj lapsus odgovora, na sva važna pitanja za Srbiju, tako da eto došao i taj dan kada ćemo sve konačno rešiti, čuti odgovore, a poslušajte nas tamo da se pripremite za ovako važne teme koje će naš premijer večeras razgovarati sa voditeljima RTS-a, naravno neutralnim, britkim, koji će mu postavljati prava pitanja i sve u svemu, jedva čekam 9 sati da vidim kakav nas to boljitak čeka. I naravno da pozdravim moje koleginice i drugarice i da vas pitam kako ste i šta ima novo, osim svih novosti koje ste nam se dešavali. Šta ima staro? Što sve nam se dešava nešto staro. Ovako izvađeno iz naftalina, ali ajde, evo, vidjet ćemo večeras, za razliku od prethodnih meseci, da ne kažem i godina, eto, opet imamo konferenciju za novinare, ovog puta najavljivanu, ja mislim na 16 minuta, malo sam išla. Da, bilo je baš mučno, učin sam neki film, nešto probala da gledam, i nije bilo šanse. Sekli su i reklame zbog toga čak, ajde, film kad iseku, to je normalno, očekivano, ali... Peći reklame. Reklame seku i to tamo gde je najzanimljivije. Pa tamo pašteta kad ono, evo ga. Da, pašteta. Tamo si kod kuće dešao. Da, ma kažu pašteta je da ne gledate Vučića sutra i tako. Pašteta je stvarno. Pašteta je, to je nova reklama za paštetu i za sve, inače sve se uklopilo. Tako da, eto, to je nešto, pošto je tamo bilo u nekoj najavi neka pretnja, ovako, malo smo prozvane nas tri, osetili smo se prozvane. Ja, Boga mi jesu. Jeste, malo smo prošli put bile ovako slobodne u donošenju zaključaka, pa nam je zaprećeno da ćemo večeras dobijemo žestokih obračuna sa nama. Žestokih obračuna sa svima koji su bili neozbiljni u komentarisanju ozbiljnih situacija. A što kad je čovjek živi i zdrav, hvala Bogu, mislim šta tu ima, ne razumijem šta je tu, ali ništa mu se nije desilo, živi je, zdrav je, vozi se kamionom, prelazi kroz tunele, mislim, sasvim je dobro, ali tako, fizički bar. Supermeniše se. Da, tako da ne znam, ajde kad se nekom bolesnom nešto smeješ, sprdeš, pa to nije lepo, ali kad je neko zdrav, prav i čitav, onda, hvala Bogu, imamo pravo da prokomentarišemo nešto. Ne znam. Pravo da se pohvalimo, eto. Mada sada koliko je zdrav, ne znam. Pa rekla sam fizički zdrav, mislim, onako čovjek jede, vidi se veliki, tako. A što se tiče fizičnog stanja... Da, zar nema, bar ja znam u mojoj firmi da recimo sutra može bilo ko, odnosno naročito neko nadređen da traži recimo procenu mog psihičkog stanja, ako proceni da, kakva je situacija sa tim državnim funkcijama, to može bilo ko u bilo kojoj firmi, recimo Aleksandar ili Saša mogu da traže procenu našeg psihičkog stanja, pa se pitam za državne funkcionere da li to stoji. To bi valjda po zakonu, ali ko bi bio taj ko bi eventualno pokrenuo to? Pa, bilo je to 2000, ja ne znam da se sećate, oni su uveli obavezno. I jeste bilo to. Sećam da je, čini mi se, da su Borisa Tadića procenjivali. Sve su ih procenjivali. Ali to je onako pompezno, javno. Da, na VMA su išli na te psihofizičke procene, ali to nikad nisu rezultati dospeli u javnost. Ono što je dospelo, nije dospelo zvaničnim kanalima, pa ne znamo koliko je istina. U to vreme smo Boga molili da nije, ali praksa je pokazala da što se od ovih članova do sada su, da ste vi psihijatri u tih procenama bili izuzetno blagi, jer ono što su oni radili, to su normalnim zemljama i te kako leči. Da, pa ne znam, zaista me to pitanje prosto muči, ako svakog od nas može neko da psihijatrijski pregleda. Šta je sa nekim ljudima od kojih zaista sudbira naša, ali sad da li ćemo ti i ja da vezim ja, ali što muž uradimo ili deci, ne skuvamo ručak i tako dalje, malo je šteta, ali neko ko vodi državu, neki koji vode države morali bi da malo budu pod tom vrstom prismotre. Međutim, nema tog junaka kog bi majka rodila, ko bi mogao to da prekomentariše ili da vidimo da... Ali jeste, baš me to sad zanima, izvini, možda sam te prekinula, ali baš me zanima, evo recimo ja kad odem u pozorište i gledam satiričnu predstavu, ja to ne mogu da posmatram kao
običan posetilac pozorišta, ja gledam gde je tekstopisac, šta uradio, gde to vodi, gde će to da izađe, jer u nekom scenariju sve mora da ima svoje zašto, što kažu, ako se pojavi pištolj u predstavi, on mora na kraju da opali. Nemoj pištolj, molim se, pominji to pustinu i tako bilo. Nemoj pištolj dolje. Sada zanima, evo večeras, vi recimo posmatrate, vi psihijatri posmatrate tu konferenciju za novinare, uzela sam to slučajno kao primer, nadam se da mi neće neko zameriti, ali možete to kao recimo prosečan gledalac RTS-a da gledate? Ja ne mogu nikako da gledam to. Pa ja verujem da niko ne može to tako da gleda. Zaista ne mogu, prosto zašto bi, ne mogu. Mislim, lično ne mogu, a ima komentara onako privatnih, nekad se na tu temu i dotaknemo toga, međutim niko, zaista, svi se pravimo da smo mrtvi i čekamo da prođe, samo ne znam šta će da prođe i hoćemo li biti čitavi posle toga, ali generalno za sve probleme imamo tu tendenciju da kažemo proći će, pa mislim svakako će proći, svi ćemo proći, život će nam proći, pitanje je kako. Da, prošlo je ovih 12 godina pre njega nekako. Nekako radi u spontano razrešenje situacija, u što sumnjam zaista, zato što nisu spontano i nastale, već su vrlo i smišljeno stvorene. Da, malo pre kad ste rekli šta ima novo, pa upravo u tome što prolazi život, a šta ima novo. Možemo da kažemo protekla sedmica da je bila istorijska, da je današnji dan bio istorijski. Ja trenutno ne mogu da setim bukvalno jednog naslova iz novina. A stvar je u tome što su ljudi pretrpani, bombardovani tim informacijama, da na kraju ni sami ne mogu da izvuku iz svega toga šta je važno, šta je tačno, šta je uopšte bitno i u svoj toj psihičkoj konfuziji oni prolaze, jednostavno prolaze. Da, to je prava mašinerija, jedna medijska, to je stavljanje, što ti kažeš, 300 naslova, ni ja se ničega ne sećam. Nijedna stvar nema rešenje, znači hiljadu problema, bombarduju. I prosto čovjek ima utisak da je se danas, recimo, desilo 200 nekih bitnih stvari, a u stvari nijedna jedina stvar, ono, konkretno i bitna za nekome. Penzionerima nije povećana penzija, u stvari. Ali rekli su da će odgovoriti večeras sva bitna pitanja, pretpostavljam da je to prvo pitanje. Onda imamo ono pitanje gde ima kancelarija za brze odgovore, možda dobijemo i taj odgovor, brzi, večeras. Ja sam evo, kad kažeš da se danas eto događale neke bitne stvari, ja sam kad sam došla kuću, uključila televizor i malo sam odgledala tu manifestaciju, moram da priznam da sam gledala... Prolaska kroz tunel, ja? Da, prolaska kroz tunel, što kaže, on je proterao šleper. Ja bi on ne proterao kroz tunel. Da se Zorana pitala, to bi se proteralo pre mesec dana, beše, tako. Da. Ali onda su našli taj niskopodni šleper i uspeo da... Međutim, ja sam to gledala, moram da priznam, bez tona, pošto to je televizija, tu se gleda slika, da. Ko hoće to, neka uključi radio Snaga naroda, pa neka sluša ton. To je neka moja logika. I šta sam primetila? Primetila sam da nije bilo makaza tamo. Ja ne znam da ste vi to primetili, kako nema makaza, pa sam pretpostavila da je to... Zbog ove varene situacije, da su sečivo, nije to naivno. Pa su onda iskoristili srpčiće koji su obukli u narodnu nošnju. Kako sečivo, izvini, jesu nešto... Makaze, nije bilo makaze za sečenje one trake. Aha, nemoj da pričaš, nego zubive. Kažem, varedno je stanje, samo što nije proglašeno, jer neće premijer da nas treba... Da, omaga, da su opasno, što prezet. Ali, kažem, i traka, može se obesiš njom. Tačno, mogu, ja mislim, Vulina kako kleče i kida. Mogu je Jošilo da utrči, evo, ako niste znali, Jošilo je uhapšen pa pušten. Jovan Jošilo u Banja Luci. A šta znači uhapšen pa pušten? Pa to je klasi, ono, procedura. Da li uhapšen? Bezbednostna procedura u Srbiji je uhapsiti pa pustiti. Čisto da se to napravi još nekoliko tih informacija. Nikakvog epiloga. Da, bukvalno to.
čisto da se bombarduje onako još više. I čoveku to ostane, niko se ne zapita, taj je uhapšen, ti nemaš pojma da li on pušten, osuđen, kao i za većinu ljudi zaista i ta borba protiv kriminala i protiv tajkuna, znači uđe na jedna vrata u CZ-u, izađe na druga. Niko nikad, niti se zapitamo mi u našim životima, evo sad kad pričamo ovako šta bi s ovim, da li on u zatvoru, nije li, znači nikako... Ne može čovjek da stigne do tog pitanja. A ne može, zato što se apsolutno bombardujemo sa raznoraznim stvarima. Zato što se dnevno uhapsi 20 ljudi. Da, oni su jutro su uhapsili čoveka jer iz Srbije došla dojava da on ima veze sa ovim oružjem u Jajincima. Međutim, umeđu vremenu iz Srbije nisu dostavljeni dokazi i oni su na osnovu toga njega pustili i sad odavde idu članci, sad se mediju to uključuju. Ko stoji iza toga. Ko je Jovan Jošilo? Ko je Jovan Jošilo? Odakle, komu je porodice, kakve su mu veze? Nema sumnje da ćemo sve to saznati za par dana, jer to je neophodno da znamo. Znači šta je, da, najveće... Ali to što je, recimo, pušten Nehat Tači, to je manje više nebitno. Da. Dobro, uhapšenje kad je trebalo, puštenje kad je trebalo, to sve fini ljudi, te šiptere smo sve, ja ne znam ko pobio onaj naš narod tamo, one 2.500 glava što nas gledaju svaki dan, ko je to, mora da su se samo ubili Srbiji. To je taj autogenocid, to je taj novi izraz kod nas. Ali ko je te ljude pustio, da li će iko, da li će možda Olivera Jovićević večeras da pita premijera, na primjer, ja se kladim da hoće. Jo, majko mjela. E, pitao nas je gledalac, nije razumeo deo za pretnje, šta se desilo, hvala vam što ste zabrinuti. To je, zato smo se mi samo prepoznali. Stižna je pitanja. Da, veći se. Nema potreba da se dižemo na oružje, sve u redu, nego smo se mi samo prepoznali kada je premijer rekao da ovi što su se sprdali će dobiti brze odgovore, ali u kancelariji za brze odgovore. Da, nipošto nije smeo. A mi smo malo se opustili. Nazove realitima, da je ono. Bože. Onda kad je ženska snaga, onda se valjda diže na varjače, mislim da ne. Na oklagije varjače i tako to. Mi ne očekujemo da nas muška snaga brani, ili da? Bogu hvala. Baš smo mi ovako hrabre kad smo u studiju. Da. Ali, Boga mi, ja ne bih večeras bila na mestu ove, kako se zove Olivera? Jovićević. Ne bih ja bila, jer treba pravilno pročitati pitanje. I treba saslušati odgovore, šta? I treba saslušati i ne prekidati. Ne prekidati, naravno. Ne znam, znate šta postoje onako strašno sa što ja ništa ne verujem više televiziji. Zaista, kad kažu da je vremenska prognoza takva i takva, i onda živeti u tom jednom nepoverenju i u informacijama koje nisu informacije, zaista postoje teško, prosto plašim se za svoje psihičko zdravlje i ljudi koji se osjećaju ovako kao ja. Da li uopšte vredi više čitati te vesti, zaista? Mada ja propustim to kroz filter, naravno, ovih portala koji su opredeljeni nacionalno i koji su negde normalni, ali opet, evo, pričali smo da je cela ova jurma krenula zbog Trepče, zbog pitanja o Kosovu i tako dalje. Evo, i mi sada pričamo sve vreme o tome, mislim, o tim ludostima, za koje ne možemo da znamo da su uopšte istinite. Mislim, apsolutno ne možemo da znamo. Tako da to nagađanje... I nevjerovatno, gledala sam skoro... I meni je palo na pamet da započnemo emisiju kako da se šminkaju nacionalistke, a kako drugosrbijanke. Da se podelimo, da izvedemo kao performans. Da, kako izgledati više patriota. Pa već smo rekli još u prvoj emisiji, masna brada, nož u zubima, pa dobro, ne mogu vizualizuju nacionalist kinju ili već. Znači, nije dovoljno biti nacionalista, nego možda nacionalist kinje. Znači, izokrenuli smo govor i mi sami, koliko to perfidno uđe zaista. Da, ali zanimljivo je, recimo, evo ja moram da se osvrnem na subotu i na Litiju, već nekoliko nedelja primećujem, subota, dobro, primećujem taj trend. Prvo, sve je više mladih ljudi. Drugo, to nisu, ono da kažemo, mladi ljudi u nekim nezrelim godinama, nego zreli mladi ljudi, znači 25 pa naviše, i svi izgledaju tako, pa moram tako da kažem, pristojno, ne znam kakav naziv za to, onako prosto da se čovjek zadivi kada ih vidi. Pa da nekako, kao da se pročišćava i tu situacija. Da, i onda baš sam sad gledala u subotu i rekla, i govorila sebi, upoređivala sa onim, kako se to zvalo, kad je recimo 90. godina, kad se ta neka rulja koja je prozvala sebe
srpskim nacionalistima kad je šetala ovim gradom, pa je onako bilo malo jezivo sa onim nekim crnim barjacima i da ne pričam kakav je to bila ikonografija na njima. I sad gledam ove mlade... Ovo Bulajić. Da, da, kao iz Bulajićeg filma da su pobegli, mislim. I onda gledam ove mlade ljude koji uglavnom i nose one barjake i kako to njihovo posluženje je. Vidi se da oni to rade čitavim svojim bićem, bez imalo nekakve lažne neke. Da, da. I svake subote ih je sve više i više. No, to je super, mada to su većinom i verujući ljudi čim oni odu na litiju i zapravo ta litija je jedini vid protesta u ovoj Srbiji aktualno. Da. Znači, kogod hoće i kako da protestuje, može da dođe na litiju, mada ja ne bi tako ovaj, nacionaliste, obzirom da smo u ovakvoj situaciji i pred izumiranje, ovaj, kakav god da je, dobar je. Mislim, prosto ne bi volila tako da sad, mi smo fini nacionalisti, ovi su ružni ili mračni, kakav god da je, bitno je da se ljudi koji vole ovu zemlju, koji imaju do opstanka, apsolutno našeg, da se nekako okupimo bez tih nekih podela, pa sad bolji, gori. Da, naravno, ovo što mi pričamo, to je u stvari neki bunt protiv te podmetačine koje su nama pokušavali da naprave, da bi nas odbili od bilo koje pomisli na patriotizam, da je stvar izbora da li hoćeš da budeš čisti, uglađen građanin ili neki prljavi nacionalista koji eto, da, nekontrolisano se ponaša ili ima neke tako čudne manire. Da, stari metod sa tim lažnim izborima, ili ovo ili ono, ili crno ili belo, isto za raznorazne stvari koje nam se aktualno uvode, uvek imate neke krajnje izbore, niko ne govori o nekoj sredini i to je prosto, svako poželi da bude fin, lep i uglađen, a ne da ide sa tom ruljom upravo, tako da znam i B92, naravno i te ostale televizije kada izveštavaju sa tih skupa, uvek nađu nekog dedu četnika ili kako god da, sa ovim da mrtvačkom glavom onom zastavi. I ne samo to, i ne samo to. Ne znam koliko si često bila prisutna na tim skupovima, meni je jedno vreme bilo zanimljivo na svaki skup koji god se dešava. I prosto sam provala da se kao da puste izlaze pojedine ljude, u stvari neko, ja sam posle i čula od pojedinih ljudi da oni stvarno puštaju da, i dovoze zna, neke ljude pričamo, koji su totalno čaknuti, vidi se da su ono poremećeni sve to i guraju ih onako u prve redove. I par puta sam, znači, pošto sam dosta puta išla, onda sam vidjela da u stvari oni puštaju jedne te iste ljude. Znači, redovno za miting. Bukvalno to. Ako budeš dobar, pustit ćemo te na vikend. I onda samim tim, to diskriminiš uprosto taj skup sa takvim pogubljenim jadnim ličnostima. Da. Pa opet ja imam za Jovanu jedno pitanje, pre nego što... Prešta me spopati, danas igubit ću posao, bo te mora da nimo u detalju. Znam da žuriš zbog ovog, da gledaš televiziju večeras, ali morat ću da te pitam, šta je ovo što se dešava poslednjih meseci sa ovim čudnim dešavanjima u zdravstvu? Mislim, dešava se sa dešavanjima, nisam se srošila. Pa mislim, recimo, na ovo što sve više dece strada zbog greške lekara. Da li se sada slobodnije i više govori o tome? Da li su u stvari počele da se onako prikazuju neke posledice obrazovanja koje je ovako u poslednje vreme malo neobično i u Srbiji? Jer ne dešava se to samo u Srbiji, evo imali danas vest da se to dogodilo i, nažalost, i u Makedoniji, da dete, mislim, 2 godine, da budu smrtne posledice posle operacije kile, koja u stvari je rutinski zahvat, koliko ja znam, čak se tu i ne otvara abdomen, nego je čisto onako... Da, pa ne postoji rutinska stvar u medicini, to je ono što ove ljudi nekako doživljavaju da su neke stvari, da je 2 i 2, 4, nije. Znači, postoje mnoge neke benigne situacije koje mogu da se iskomplikuju. Jedini je problem tu da se to podrobno ispita, da se vidi da li je to stvarno nesavesno lečenje koga ima. Mislim, i mi smo ljudi i nismo različiti. Ja vrlo kritički stavim prema savremene medicini i to zna svako ko prati moje emisije i generalno prema lekarima. Mislim da smo izgubili da smo nekako, da nam je omogućeno kroz zakone, evo recimo o čemu ja o vakcinaciji, da ne budemo odgovorni za te ljude koje lečimo, da se ta odgovornost nekako prenela na instituciju, da li bila to Svetska zdravstvena organizacija ili bilo ko drugi,
da je tendencija takva da se ide u upotrebu tih preporuka, sad vi me i dođete sa nekim simptomom, po preporuci ja trebam da radim to i to, isključuje se mozak, isključuje se savest i prosto ljudi se nekako tretiraju i kao, ne znam što da vam kažem, to bi mogli kompjuter da radi. Nekako se taj lični odnos između lekara i lična odgovornost između lekara i pacijenta gubi, tako da postoje stvari koje ne možete u medicini da sprečite, od najbanalnije stvari čovjek može da umre, s druge strane, naravno, mnogi moje kolege, naročito na urgentnom centru i u tim urgentnim granama, zaista spašavaju život i tim ljudima svaka čast. Mislim, ja bih im dala i duplu i troduplu platu. Znači, ne možemo generalizovati, ali da postoji neka poštena inspekcija, da postoji neki pošteni sud, pa da se tu žito odvoji od kukolja. Ali to je ono što ne postoji. Ja zaista ne znam ni za jednog lekara koji je nešto kažnjen, recimo, što se tiče tih lekarskih grešaka. Evo sad je podignuta optužnica danas protiv ovog lekara koji je lečio malog Radenka. Ali ono što je meni, recimo, u tom slučaju, ja verujem da toga ima, ta, što je problematično, jeste ta zamena dokumentacije gde su prosto nove istorije o bolesti, koliko sam čula, neke stvari su se podmetale i to je ono što je apsolutno nemoralno i što je apsolutno kažnjivo. Kad čovjek da sve od sebe, desi se da čovjeku ne bude, desi se čak da čovjek umre i to je nešto sa čim čovjek mora da se nosi u toj našoj profesiji, ali zato treba ispitati da li je to nemar, da li je to bahvatost koja naravno da ima ili je to prosto viša sila i slučaj. Tako da ne znam, nisam nešto sa tim slučajem konkretno upoznata, mada znam, čula sam da je bilo te malverzacije sa dokumentacijom, ali eto, to mi je bilo, opet se ja vraćam na onu krađu bebe i sve to, isto tako, istorije bolesti su bile nove, postojale su analize krvi koje su 3 dana nakon smrti rađene i tako dalje. Znači, tu je glavni deo muljanja sa dokumentacijom, koja je recimo bila u mnogim mojim slučajima neoverena, nema potpisa lekara, nema ničega toga. I onda se tako jedna strašna stvar koja je bila, koja se zvala zapravo otmica beba, svela na aljkavu dokumentaciju, koja nije da smo uzimali, nego eto, baš je aljkava dokumentacija bila u tim slučajevima gde su krađene bebe. Tako da, kao i svuda i u zdravstvu su nekako najnegativniji tipovi isplivali. Mi vidimo i da i naš ministar ima tako jedan metafizički nadimak, jel, koji mu je nekom zaslugom dati, prosto čovjek ne može da ima poverenje u takve ljude. Ja sam sigurna da ova naprednjačka vlast nikog normalnog nije stavila nigde i da taj njihov kadar koji sada pliva jeste kadar koji je zapravo nikakav. Jer mi vidimo da su njihovi eksponenti, ljudi su ukradeni diplomama, lažni doktori i tako dalje. Nikakvo poverenje u njih i u njihove izbore nemam. Tako da kada bi se pravi ljudi doveli na prava mesta, naravno da bi svega bilo manje, da bi to bilo drugačije. Kada bi se opet neka kazna, kada bi neko bio kažnjen za nešto što radi u ovoj državi... Evo sad je presuda doneta za dvojicu lekara, jedne devojčice koja je isto zbog nemara preminula 2011. godine, po 3 godine zatvora i 5 godina... Nije uslovno, nego zabrana obavljanja lekarskog posla, mimo ovih 3, naravno. Ali evo, danas baš ja u svojoj emisiji komentarisala sa svojim slušalcima tu vest o migrantima i o vaškama. I zanimljivo, ja sam pokušala da, mislim da je bilo i kod tebe na portalu to, Vesna, ali toliko ima vesti kod tebe na portalu. Jeste, ja sam baš i... Ja sam pokušala sa svih strana to da, to je pokrenuo sindikat radnika policije, pošto ima puno sindikata u policiji, pa onda mora da se zna koji. Ja sam kontaktirala noćas čak sa tog Dejan Đurić, mislim se zove, ili Đukić, koji je to potpisao, i on mi je rekao, pošto je čovjek policajac, on radi pratnju nekog voza koji ide iz Kraljeva na Kosovo i Metohiju, pa neće moći da mi se javi uključivo emisiju i zbog tunela. I pa nije valjda onog? Nije taj tunel. Pa se kao gubi signal i onda me je povezao sa gostom kog ću imati sutra na tu temu. Onda sam pogledala na Batutovom sajtu. Oni su dali neku informaciju da oni rade sve što je u njihovoj moći da se to spreči, pošto postoji opasnost za taj pegavi tifus. Bolest za koju sam ja stvarno verovala da je to iskorenjeno. A dobro, kad se higijena vodi, jeste, mislim, čim dođu ljudi koji se ne kupaju, eto, ti tifus i svega. Tako da to je bilo za očekivano, da će tolika masa naroda koja će biti još veća
to doneti. Međutim, to se ne stavlja u prvi plan, niti neko krešti na televiziju u vezi toga, ali ako našu decu ne vakcinišemo, onda je to problem. Pritom, kad smo već kod toga, romska deca, recimo, naša braća Cigani, to niko živ nije vakcinisan i nikad nisam videla da idu nešto tamo dramatično u ta karta o naselje i da ih vakcinišu. Tako da je bitno da mi budemo pod stalnom prismotrom zdravstvenih vlasti i uvek smo mi ti koji smo problematični, koji širimo bolesti, buhu, psihičke i fizičke, ali recimo naši prijatelji migranti, osim toga što imaju vaške, videli smo da je ovaj sud u Austriji oslobodio onog da. Koji je silovao dete. I to je zanimljivo da apsolutno niko iz Srbije nije reagovao, dok nije Vladimir Putin juče dao onu izjavu i onda su krenuli ovaj Nenad Popović. I mislim da je jedini i on, stvar. Da, dakle, da. I ovaj prokomentarista. Ali da su ovi branioci prava dete. Ali to, baš to sam i htjela da pomenem, to je vrlo važno na koji način i zbog čega je oslobođen taj dečak. Dakle, taj migrant koji je silovao srpskog dečaka. Naime, sud je presudu obrazložio kao jezička nedoumica. Silovatelj nije razumeo da dečak kaže da neće, mislim, kao da, mislim, šta tu uopšte, kakva jezička nedoumica. Kao vrištao je na šta, stranom jeziku, ja? Da, i zadovoljenje, mislim, Bože sačuvaj, kao da nije jasno ponašanje šta je prisilno, a šta je... Da li moguće da mi uopšte polemišemo na tu temu, znači to je nevratno da sad... Da, ne, ali suština, da, ali suština svega toga je da oni njima time šalju poruku, kao vi možete da radite to i dalje, bez ikakve kazne, samo ćete moći da se pozivate na to, na jezičku nedoumicu. Mislim, van svake pameti. Da, ako to štiti, u stvari neko stoji za toga očigledno. Da, ako ne štiti, pa evo Nišlije su pokrenule peticiju da se spreči, mada teško će se spreči, zato što je već doneta odluka i potpisan je taj ugovor sa vladom Srbije, iz razloga jer je to od najvišeg značaja za našu vladu. Naime, jedan dečiji centar na Suvoj planini, Dobrinja, čini mi se da se zove, ili Divljane, koji je obnovljen početkom ove godine i koji je to stavljen u funkciju da bi mogla deca jeftinije da idu, da se odmaraju šta li već, da borave u prirodi, je prepušten azilantima i tu će boraviti nekih godinu dana najmanje. Znači, mislim, možemo da pretpostavimo šta će biti od toga kad borave i mjesec dana, kao ili godinu dana. Puštaju ih da nas pregaze. Da, i oni su ljudi sad pokrenuli peticiju da se to zaustavi, međutim, ja verujem da je to sada već i kasno, ali ima isti slučaj i u Mladenovcu, koji isto traže da bude banja, a ne da bude centar za azilante. Teško će to Rasim Najić da proda za 2 evra. Da, mene prosto interesuje, recimo, mi smo, naša vlast godinama priča, već 2-3 godine priča kako ćemo mi dobiti od Europske unije. Europska unija je obećala novac, Europska unija je obećala novac, a mi ni jedan jedini euro nismo vidjeli od te Europske unije što se tiče migranata. A koliko će to da košta i koliko to nas košta ako je 9 euro jedan, da. Pa da, znači od 25 do 50 hiljada, od 25 do 50 hiljada evra dnevno nas košta svaki, nas koštaju azilanti. A zanimljivo kako mi nismo recimo to mogli da nešto, bar uzmemo od tih Hrvata, jer očigledno da neke stvari pametnije rešavaju od nas. Očigledno da to nama nije dozvoljeno. Da, mi trebamo da nestane. Stavi ih recimo na ulazu u voz, šta je to problem, jeste pruga spora, ali pre stigne nego ovako. Na izlazu, na granicu i to jako pravo. Pa ja se sjećate da kad je bilo kao prekid vezan sa Hrvatskom, kad Vučić je htio da se pocijepa samo da propusti azilante da uđe. I čovjek, ljudi mu pričaju, da li si ti, malte ne znamo što mu nisu rekli, da li si normal, što praviš od Srbije, praviš sabirni centar za azilante. Delovalo je njima kao da on to zbog njih namerno radi, u stvari on je to očigledno morao da radi zbog Srbije, jer je Srbija predodređena za tako nešto. Za te sad imamo te sabirne centre i evo kako čujem jutro, a to iz ovog saopštenja iz Batuta, oni će voditi računa da ne dođe do širenja zaraze tako što će obilaziti te centre. Druga stvar što je u Beogradu, oni nisu u centrima. Da, oni su svukuda. Evo i svukuda, što će s njima da pute? Mislim, činjenica da ti ljudi nemaju uslova za neku higijenu, da sad mogu to sami da
Bog te da neko od nas neko... ima vaške, mislim da mi nas upucali, mislim da ona u ne, bio streljan, da imaš vaške. Da, pa sećamo se u obdaništu kad se pojave. Da, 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 strašno, to je strašno. Šmrkom te tamo polivaju i tebe i decima, katastrofa, mislim da isto. Mi smo predodređeni, prosto tako, nam, tako su nam namenile naše vlasti i ovi njihovi nalogodavci da zaista nestanemo. I to nije nikakva priča, pričano, to je realno. Koliko imamo dece svi na kamaru da nastaviš ovdje i da podeliš? 1,4 deteta po udatoj ženi. A što je s neudetima, koliko ih mi zaista, to nije nikakva nihilistička ideja, to je apsolutno matematika, ćemo nestati, ti ljudi će nas pregaziti, oni se kote, dao Bog, ima ih koliko hoćete, tek ih ima da dođe, mislim, u krajnje jednom opasnoj situaciji. I čini mi se da dolaze na različite načine, evo ih, jutro smo imali uključenje iz Republike, iz Srpskog Sarajeva, ovaj, tamo dolaze Arapi, onako sa novcem, kupuju srpska imanja. Tamo su napravili čitav grad, u kom je zabranjeno da uđu muslimani ili... Da, da, niko ko nije. Može samo ovi što im služe, spremačice, ovi čistači bazena i tako to. To ćemo biti mi. Da. Dakle, ako pa želimo... Da. Dobro, pa naš premijer i ovi svi imaju binzajde i ostale prijatelje, šta pa to... Binzajde, da. Binzajde. Da, pa da, binzajde. Ima i ona jalga, kako se zove, ne nebitno. Abu Dhabi. Čekajte, mislim, ljudi, školu, ime škole, Svetog Save, promenili se to. Mislim, to je... Desko je strašno, pa svi koji to ovi, i opet je nešto skoro rekao, opet menjene svesti, tako da više mi se povraća, ali skoro je rekao, pre 2-3 dana isto, da, menjam pa, svesti. Da, moramo da se promenimo i da radimo sve što Evropska unija želi, a to da, je, da oni traže da mi ovaj, se odvojimo od Rusije, to je on znao, kaže, još dok je bio... Čekaj, ja sam kod tebe na sajtu negde pročitala da je rekao da moramo da se... Da, ali nemački ambasador, a mi to inače nismo znali, nego smo sve verovali da su nam oni prijatelji, mislim, cucaju nas istom pričom godinama, svi smo znali da treba da se da Kosovo, da treba da se da. Okrenu leđa, da trebamo da se samouništimo zapravo, to je ideja Evropske unije. Samo to je ono što je narod njemu govorio, a sad on to vraća, ovaj... Narod. Ali onako imperativno, da to prosto je za naše dobre, kao, molim vas, vi stavite momče oko vrata, večeras iskočite, jer je to za naše dobre. Ali nemojte pre nego što prođe upitnik. Da, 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 prvo da... Po grejtingu. Da. To je stvarno... Pa dobro, dovešće on bolje ljude, poslušnije. One napravo, koje imaju više razumevanja, svesti. Da, čemu smo se mi svesti. Skloni i promeni svesti i tako. Da, da, ono, ozbiljno to čovjek priča i to je to. I svi ćute, mislim, sve institucije ćute. Pa ja verujem da on kad bi uspostavio vlast, tipa da sve nas, da nestaremo, svi da ono, kolektivno samoubistvo izvršimo i da dovuče ovde ove azilante i koje je šta, i da bi oni njega skinuli u roku od 7 dana. Pa da, to samo oni imaju, oni su, imaju životni nagon, očigledno i seksualni, za razliku od nas. I ne samo njega, nego bukvalno cijelu vlast, ono samo bi je van granica Srbije. Čekamo azilante da ga oni, da, a peto da ćemo mi izumreti, ima mislim strava, šta reći, ovaj. Tako da to mi je bila recimo vest koja mi je, ovaj, uopšte ta pedofilija koja se vrlo afirmiše, na primjer, ovaj, pa onda onaj brak između ujaka i... Dozvoljeno. Kako je to preneto, kako je to bolesno preneto, njoj su roditelji branili cucati, strašni roditelji da sa ujkom lepo žena ima vezu i onda su je ovaj, kod psihijatra valjda slali, međutim na kraju sud presudio, mislim, to je stvarno... Sud je presudio da po njeno psihičko zdravlje ne bi bilo dobro da raskine vezu s ujekom, jer će se stresirati. Mislim, dok je ovo svi... Je li ujka imao saglasnost? Dao saglasnost? Ne, ujka je, nije prvo malo će dao saglasnost. Ja nisam ispratila tu vezu. Kako nisi da? Znači, ujak i sestrike. Je li to ono u Nemačkoj? Da, da, da. Eto, naši prijatelji Nemci i tako dalje, Evropsku uniju u koju idemo. To je ono čemu treba da se prilagodimo. Tako je, pritom imamo ove ološe naše, kao što je ovaj... Ja bože, uvek mu mašin prezime Savo Bojović koji je rekao da je da, u redu, da, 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 da. Te ološe naše, prošološe njihove i mi postali smo Sodom i Gomor. Znači, koji je to atak na mozak, čovjek treba da pročita, čovjek hteo, ne hteo, to vizualizuje, zgadi mu se život, mislim, zaista, to je jedno mentalno silovanje ljudi. I Nemačka je, čini mi se, prihvatila, uvela taj šerijatski zakon. Ovaj sud je presudio da ona treba da ostane sa ujkom, jer bi se potresla da raskine veze sa ujkom. Znači, ja ne znam da li to spada u šerijatski zakon, mislim, taj šerijatski zakon, to je ono više žena, je li tako? Da ima, da, muslima. Pa ima različite stvari. Ali ja sam, mislim, ja sam baš nedavno čitala da su oni dozvolili da po tom zakonu, sad verovatno je to malo širi, ovaj, jel da, da mogu devojčice od 12 pa nadalje godina da stupaju u brakove sa, da, sa punoletnim muškarcima.
u Nemačku. Očigledno da će sve biti dozvoljeno, to je ta demokratija. Mora ljudi da vode ovaj svoj Anarhija. Život kako su navikli. Da. Tako da ali činjenica da se ništa od toga ne ide, nije u skladu sa našim tradicionalnim vaspitanjem. I očigledno da se onda stiče utisak kad nas tako bombarduju sa svih strana da s nama nešto nije u redu. Pa da. Da mi smo ti koji se nešto, koji smo... Što kaže ono, mi smo hejteri. Da, hejteri. Mi smo primitivni, da. To se kao ili mentalno izostali. Što izostali. Da, tako delujemo. To se sve predstavljaju kao civilizacijske tekovine i svaku stvar koju vi nećete od te proklete Evrope da prihvatite, vi ste nešto primitivni. Onda, kad je čovjek budala, onda se on nešto uvredi kad mu ti kaže da je primitivan da. I ju, nemoj slučajno da budem primitivan i onda kao pa dobra, eto i pedofilija. Nije tako strašno, tako da to, taj njihov duh, zapravo satanistički, je ono što apsolutno na naše pravoslavno i tradicionalno vaspitanje, koliko god da smo mi daleko od bilo kakvih vernika, ali opet, što ti kažeš, ponovili smo bar to vaspitanje, da. Bar imamo toliko normalne svesti, da nam je to sve odvratno i da nije. Zato je potrebna ta promena svesti kako je žudi premijer i svi oko njega, da mi prihvatimo to, jer mi moramo biti degenerici kao i većina ljudi na zapadu, da bi se prosto uklopili u taj novi poredak koji je zapravo Sodom i Gomor. I sve, to je naročito kroz nauku onako vidljivo, evo kad sam baš o toj pedofiliji nešto čitala, otkud zapravo ideja, kako je moguće da jedna, na kraju krajeva i ta Amerika je nekad bila hrišćanska, toliko poludi zaista, da sve tamo krene da se prima, pa to kreće od te kvazi nauke, taj Kinzi je, Alfred Kinzi, zoolog i biolog je 50. godina napisao svoja dva dela, seksualno ponašanje muškaraca i seksualno ponašanje žena, i on je to pisao na osnovu izveštaja pedofila. On je to sam čovjek rekao, 9 pedofila, on ih je obučio kako da vode naučno silovanje dece i onda u jednoj od njegovih tabela, mislim da je to tabela 34. Da, ali zar je moguće da je takva neka naučna studija se proglasi prvo naučno? Evo, vidiš da nije u startu ismejana i isklonjena. Pa to je, posle izvestnog vremena nekako došlo, prvo se niko nije pitao, niko se nije pitao otkud to se posle 23 godina recimo otkrilo da on zaista sarađivao sa pedofilima raznih vrsta, ali to je ta naša, pokondirnost. Mi kao majmuni, i naši naučni radnici, na kraju krajeva, evo i mi, psihijatri, mi ne znamo ništa sopstvenim mozgom da izvučemo bilo kakav zaključak. Mi uvek idemo na te kongrese, uvek gledamo ta evropska i svetska udruženja, kao da smo blago ometeni u razvoju. Onda šta kaže američko udruženje? Znači, pederi su normalnima, u redu je, nije to nikakav problem. I onda skupljate one poenčiće za akreditaciju. Ma dobro, to je tako smešna stvar, naravno, između ostalog i to, ali ti ne smeš mnogo da leluješ da bih htela da napreduješ u karijeri, evo recimo kad bi ja imala ambiciju koju, hvala Bogu, nemam da budem, recimo, asistent ili šta god na fakultetu, ja bi morala budem politički korektna. Jer bi stalno to, neko izabiranje novo, te uslovljavalo političkom korektnošću. Pošto ja znam od svog rođenja da ja to ne mogu nikako, ja sam to prosto kao opciju preskočila. I ako sam, recimo, ustanovim da vrlo lako bih mogla, recimo, tako nešto da postignem, ali prosto ja znam da i na te stvari moram da ćutim, na pederluke, na pedofilije, na raznorazne stvari, a pošto ja to ne mogu, molim lepo, neka radi toko ja, može. To ti je kao i u umetnosti, ja gledam sada šta prikazuju, mislim sada aktualna je ova Marina Abramović, ja ne znam da ste gledali, totalno ludilo. Trudim se da ne gledam jer meni ne znam čemu to vodi. Moder. A to je umetnost. Ali to je tako kongres. To je umetnost. Sve sad novo upravo dokaz je da je ujak i to. To je to. I sad mi svi ko ovci da bi bili naučno. Ona se ispoveda ovci. Šta radi? Mislim, na nekom... Pa prvo je mazi, pa je onda odere. Mislim, pošto ja videla dve njene slike u belom sa nekim jagnetom i u crvenom sa rogovima. Ta sa rogovima je najlepša. Pa ne, ja nisam mislila baš na to. Mislila sam na ono što su provalio one mailove Hillary Clinton, pa kao zvali su ona je bila valjda poznana, dođe na tu večeru. I sad imaju snimci na YouTube, imaju i slike, oni ovako stoje i sad u sanduku nekom, providnom, žena, gola, i izgleda kao leš. Polivena onako krvlju, otko znam koja neka, bože sačuvaj. I oni kao skidaju komade sa nje, muljaju nešto po njoj, onako sa preko polnih organa. Mislim, bože se, užav živi. I to je ono kao, mislim, stvarno veće je umetnost ovo kad Vučić proteruje šlepe kroz tunel, meni je to veće umetnost. Da, ali još i sladak, da se nastavlja. Sladak, i ono prođe iz prve. I joj, tako da ne bi me... A ne bi me čudilo uopšte da i neki naši krenu sa tim.
bahanalijama, ono, da jeđu, pa verovatno i ima tih bolesnika. Pa što da, što mislite da ne, pa jutro na sutru se sprdali, ovaj, možda će oni da nas tuže sa tajnim društvom i tako. Ovo je baš utešno kad ti psihijatar kaže, verovatno ima ti. Da, pa ne, ali zašto, a što vi mislite da, pa kako da ne, pa ljudi su djeli imali. Pa pisali su, pa pisali su prije par godina, toga u tabloidu je bio ono. Toga je uvek bilo, ali nije promovišeno. Za vrijeme Borisa Tadića je bio tamo negde, otko znam, u šumi nekoj su pravili neke bahanalije, pa su jeli sa žena, pa onda... Mislim, naravno, da su čak i slike. Sve napredno, opet gledamo u taj prokleti svet i onda ovi šta oni radi i mi ko majmuni. Kao majmun kad gleda ovi, mislim, nevjerojatno je. Sad je kod nas to samo sa vozačima se radi kako vidim. Da. Na kraju, da li sad smo otkrili ko je kog napastvo u Vladi od vozača? Vlada je u opasnosti, stvarno ovo stvarno. A oni znaši da se jedan za drugom spopadaju. Pa ne, ja mislim da je ovo je vozača, prosto ono, logično nekako ide mišljenje ko bi mogao biti. Ovo se isto može tretirati kao ovaj državni udar, ako neko ovaj zlostavlja vozača jedne ministarke. Ja mislim da je ministarka, jer smo dosta. Pa dobro, imi par komada, možemo metodom eliminacije. Eliminacije, pa ne znam. Nađemo koja, ali na kraju sad već otkrivaš previše. Sad već previše, otkrivaš. Pa da ne bi me čudilo i da je ministar, obzirom da smo u prošloj vladi imali par gej komada, da, tako da ko to koga, ko bi ga znao, to je sve tako da, napredno da. I prosto moramo biti u korak sa svetom. I posle čudimo kad šofer pobegne sa tako lepog mesta i ode da bude ministar, pa mislim stvarno bolje je biti ministar nego vozač. Ko zna šta je on preživao mučenik da bi došao do ministarskog mesta. Ono kako zlostavljeno da je on vozio po kojim šumama i gorama čovjek. Da. Ko bi ga znao. Po kakvim tunelima i slično. Da, gde je proterivao kamion i to. I sad kako sad posle ovakvih naših priča, stvarno smo ovaj, kako god krenemo, završimo. A dobro, sve ćete ima rešenje u 9, tako da nemite... Rešenje u 9, mi samo otvaramo probleme. Mnogo se kirate. Čisto da vidimo. A ja sam mislila da ga od sada zovemo Nepomenko. Kako? Nepomenko. Nepomenko, da se ne pominje. Ja sam to negde gde sam predložila ovaj, da se uopšte i slika njegova ne stavlja. To sve zaista duboko iritira, da, ovaj, da mu čak i ime ne pominjemo, ne znam. Rekako dajemo mu energiju samim tim pominjanjem, zaista. Ima ona anonimus i pa tako da ga ovaj, predstavljamo, recimo na tvom portalu, šta svi znaju ko je. Da. Samo zamagliš mu lik. Da ga zaštitimo. Da, jer toliko je intruzijan, toliko je prisutan u našim životima, sve i da nećeš, a evo ali, ja neću, recimo. Ja ne znam da li primećujete koliko je on, recimo, zaštitio ostale. On je totalno zasenio ostale, da mi više kada je recimo problem u zdravstvu, mi ne prozivamo ministra zdravlja. Ne, ali stvarno nikome. Prizivamo da ono bilo. Ne prizivamo. Ali u tome i jeste stvar, u tome i jeste problem. Sjećate kad sam ja onda čitala one njegove izjave, kad čovjek ne može, da. Kad mu je teško, jer ne može da objasni ljudima da to nije njegova nadležnost. Da. Eto. Kad se buta u sve, mislim, kako nije njegova nadležnost. Pa zar nije on onako spasilački prima? A šta bi s onim primanjem ljudi u pet ujutru? Ništa, prestalo je. Pa bilo je u Nišu. Rešio je sve i gotovo. Bilo je u Nišu, 20-ak je došao na red od 2000. Što znači da je tu važna ta pomama, ta potreba. Ja sam pokušala da ispitam ove Nišlije, da li ih je sve pozapošljavao. Jao, meni je hit bio čitav dan kad su izveštavali o tim ovaj, Nišlijama, pa onda kao razgovor sa Vučića i nekog kao razgovor Nepomenka i nekog dede. I sad drži ga ovako deda i plače, ispod dole ide ono tekst i kao deda je plako, sad ime i prezime Vučiću, zato što ima ovaj, dug, ne znam nija koliko za... za vodu. Vodu nije platio 30 godina. Da, jest. A Vučić mu rekao kao, pa jesam ja kriv zbog... Pretvorio je vodu u vinu. Jesam ja kriv zbog toga. Zamisli za sve njega. I to je vest, znači... To je vest, da. Ta vest su, ali tak je vest bio, jako je bio na meti, sad je, ne znam, ali kao nije tražio obezbeđenje. Mislim, sad tu ta njegova neviđena hrabrost je mora i crni ovi iz Večernjih novosti koji su kao neke ozbiljne novine. Ti tačno vidiš da ti prosto moraš da pustiš tako jednu idiotsku vest, mislim. Šta mene briga što on nije ili jeste prihvatio. Ali poenta je bila, dobro, ajde što Informer piše to, ovaj, to su ovi njegovi kerberi, to nije ništa čudno da je on ovaj, neverovatnu hrabrost pokazao i on baš me briga s glavom ili bez glave, ja neću obezbeđenje. Tako da ovaj, sve novine, i relativno ozbiljne moraju prosto da provuku, da nešto o njegovi ličnosti ovaj, da, napišu neki, svaki dan. Neki ovako poduhvat. To su poduhvat dana, znaš on. E sad, ali kad smo kod poduhvata junaštva, ja sam se jutro onako lepo, slatko ismejala.
Pa da ti ne znam da ste... A ja ne znam što se mi uopšte žalimo. Što se žalimo? Sve tamo je baš zabavno. Da, mislim, psihijatri malo to shvataju ovako odbiljnije od nas. Ali, ja još znamo neke stvari koje mi ne znam. Vi znate gde to vodi. Prognoza kako je. Da. Nego jučer kad sam gledala gostovanje ovog Lazanskog na Pinku, to je bilo stvarno za ona... Molim te mi, pripričaj. A to je bilo, kaže, ja sam znao šta će Asad da kaže. On je išao, stavljao glavu u torbu, a znao je šta će Asad da odgovori, kako će odgovoriti da na ta pitanja, mislim, koliko je to hrabrost, a ne suvislo onda ako ti znaš, napiši onda. Međutim, htio verovatno da proveri da li je to to. I sad on je donao snimke, on je pod punom opremom, kao ratnik, sirijac, samo nema šlem. Gle čuda, verovatno mu smeta frizuri. Slepit će mu se šiške. I sad, ti vidiš njega, malo je ovako drži ruke, znači, dok trči, znači da ima i pancir, verovatno. Kao ono maratonci sa onim uzdanikom. Tako mi je delovalo, jer ono ovako... Kako Batu Stojkovića pomenuo smo puta, mislim, definitivno ova država je što kaže Mirjana. Svela se na to. Ili je Čorovića. I sad on trči po nekim ruševinama i vidi se da on trči prema kamermanu. I ovo ga pita šta je ovo, kaže, to ja bežim od snajperista. Jel baš? On trče, znaš ti kako je to smešno, onako rastio, nigde žive duše nema, pita ova gde su, kaže, tu su iza stuba. Ajde, dokle to ide. I onda sad ja razmišljam, čekaj, kako je kamerman pretrčao, pošto ovaj trči prema njemu. Kao onim američkim preživljavanje, survivor, pa ona jedan sedi na drvetu mesec dana, nema šta da jede, umira, a sve vreme ga neko snima. Naravno, što mu ne dode nešto. Što mu ne podeli užinu s njim, nije mi jasno. E, tako i ovde Lazanski gine onako i onda mu kaže lično Asad otvorio vrata. To je ono. I šta je rekao na kraju? Znači, dotr, peške je došao. Peške je došao. A onda je pričao o problemima u Alepu. Prvo je ispravio sve u Srbiji, ne kaže se Alepo, nego Alep. Eto, to je jedino zbog čega je išao da vredi neka informacija. Dakle, bez o, da znaš kad nešto objavljaš na portalu. Aha, pa ja pišem Alep. Ti piši, to znala i bez Lazanskog. Ovi na RTS-u nisu znali, baš se začudila Jovana. I onda on kaže, onda su ih vodili na večeru i sad oni idu u neki restoran, ali tu iza fontane čuče teroristi, a oni treba prođu pored fontane, a ima ih iza nekog stuba isto i sad sirike ne smiju zbog tih terorista što čuče da obuku miniće. A sirike inače nose miniće? Nose, kaže, u Damasku, a ovde ne, u Alepu. Jer ovde je čuča ovi za fontane gde oni ide na ručku. Pa to je katastrofa, ja verujem da ništa gore, malo su se ne zeš. Ja sam nisam mogla da verujem, evo ako negde... Ako negde ima taj snimak, evo, poštovani gledalci, radi je snage naroda... Kaže mi, kao je, su ga streljali? Ne preživio, ne za kamermanom šta je bilo. Su ga streljali kao... Ali uglavnom svuda on trči... Rambo 4! Rambo 16 ili 18, ne znam dok je dobro. Nekako ljudima je nedovoljno da budu ono što jesu, koliko opcije imaju potrebu za nekom omnipotencijom za ovo. Ja ne da sam lep, nego sam najlepši, ne da sam pametan, nego sam najpametniji. I uopšte ta njegova misija pred izbore, što se on tu ubacio, ajde možda je verovao da će biti ministar, ali sad nije. Ništa mi nije jasno u vezi tog čovjeka, u smislu taj angažman zaista. Da, on je postao simpatizer SNS. Kako kad misli sve suprotno njihove politike? Pa ne znam, meni je on bio baš iznenađenje, onako, iskreno. Ne, pa čovjeku je dojadilo više da mu nisu sve otvoreno. On je godinama bio u toj, pa mislim, dobro, politika je, ono, levičarski taj časopis, ali on je i menjala, jel te, sve te režime, ali on je nekako uvek uspevao da ostane svoj. Sad, koliko toliko mu je to... Eto, to govori o tome kakav je sistem došao... Vučića nije preživao. Da, kad mi Lazanski više ne može ostane. Ne može da kaže ne, da. Da. Da, i oni mnogi ljudi baš su ovi, zaista su me iznenadili za koje se ovi, pa ovi Mila Alečković ili ne znam ja, tako neki tipovi koje, eto, sam negde gotivila, mislim, šta se tu desi? Da, onda imamo sad i ovaj Bule Goncić, nešto je avanzovao ponovo, nešto tebe obaveštavaju iz tehnike. Ja ne znam, neko mahanje. Sa bubicom si nešto opet. No, opet sam zveknula nešto na papiru. Sad ću to opomenu pred uključenjem. Dobro, neću više majke.
Tako da, eto i Lozanskog smo apsolvirale danas. Ja se nadam da ću mi od sledeće emisije uspeti da počnemo stvarno da pričamo o konkretnim stvarima, jer nam ove dnevne teme stvarno pojedu vreme da na kraju ništa nešto konkretno ne kaže. Nema ništa konkretno, to je ono, znači samo nam baci u oči neke gluposti, neku prašinu, konkretno je, mislim, šta ćemo da jedemo, kako ćemo da se branimo i tako dalje, ali o tome niko ne priča, to je glavna stvar, što se to svesno prećutkuje, sve glavne stvari se prećutkuju i bacaju se ove kvazi ubistva i ostale stvari. Neki praktični savet, mi smo ipak žene, treba da vodimo računa i o praktičnim savjetima za preživljavanje, ne ovako ko Lazanski, mislim, da trčimo po stranim zemljama. Mislim da to vrlo dobro znaju naše žene, kako se sa malo para skuvati ručak i najesti porodice, to je prosto nužno, mi u svojoj toj muci nekako kalimo i postajemo i pametniji nego što jesmo, tako da naši ljudi čim su živi i usred ove nemaštine vrlo umeju da se snađu. Da, zato ja kažem, kad bude došlo, ako bude došlo do nekog većeg rata i sve to, da će nama daleko lakše biti nego bilo kom drugom narodu u Evropi, baš što se tiče. Najna što lakše da nam bude, pa makar i u ratu. Kad zapuca. Kad će taj rat? Mi smo prosto navikli na to. Ja mislim da je rat neminovan. Ali nešto mi deluje kao da neće biti kod nas, zato što ovde više nema. Ubijeni smo u pojam dobro. No što se tiče tog rata i onih informacija i svega toga, evo recimo 2 godine, znači bukvalno 2 godine unazad, svaki dan počinje nuklearni rat. Da. Svaki dan. Znači u početku je to onako bilo, izvučalo i bombastično, pa ono, pa uđeš da vidiš kako će, šta će početi, ko će ovo, ono. I međutim, ja sada danas, uopšte, da mi neko kaže sa potpunom sigurnošću da će ono preko sutra počne raditi, ja bih rekao, pa dobro. A vi što da oči da se rešimo bez. Ajde, već jednom ne počne. Kao za državni udar, šta mi tu možemo? Da, ali iko više priziva treći svjetski rat od mene i od moje kume. Više da se nešto desi, pošto očigledno smo nemoćni, da smo toliko pasivizirani da samo čekamo da prođe, pa kad treba prođe, nek prođe što pre. Moj muž je da čeka rad. Od nas da kim će da se obračuna, znači. A ima kandidate. Već imam ja kandidata, ali nemam čime. Stalno pričam da se naoružam ovde po mojoj familiji, međutim nešto me ne slušaju. No, podelit će nam kad dođe. Varijat imam, imam onaj tučak za meso. Tučak za meso je dobra stvar. Dobar izum, mislim, za kuhinju, a inače. Ne, mislim da luk i strela su najbolje oružje. A da si rekla si naoružje. A da se to nategne, bolje je varijač. Ne, bolji su luk i strela. Strela. Ne, nemoj da bude nađen luk i strela u jajicima, gotovo. Ne, danas sam ovo... Da prislovi na drvo tamo. Na ovoj Vukajli ili Vujakli, kako se već zove, kao prazan automobil nađen na Novom Beogradu, atentatori postali lukaviji. A nisu stavili oružje? Ne, ono, prazan gepak. Policija pronašla prazan automobil. Ja mislim da to ovaj Jošelo opet uradio neku zvrčku dok su ga pustili. Da. I njega ćemo da hapsimo. I njega ćemo da hapsimo. Ja stvarno vidim te automobile često po Beogradu. Ali mi je bilo smešno, ona deca. Jeste vi gledali? Ja nisam čula, ali sam videla. Vi niste ni toliko. Kako je otvoren autoput od do. Pošto svi naši putevi, ovi novi od do, pa nema, pa opet od. Preljina. Preljina, da. I otvoren je tako što su razvukli traku i onda su obukli neku dečicu u narodnu nošnju i ta se dečica zatrčala i svojim ovako grudima, jelecima. A oni su probili traku? Probili tu traku. E sad nisam ja pažljivo gledala i sad me živo zanima, ja ne znam da li su oni dok su trčali radili brbrr. Ipak je to autoput, znaš. A pitanje je kada će... Ne, što se tiče onog atentata i... Eto, vidim. Ona baš hoće da... I ono pretnje za prošavanje. Stojim ja pre neki dan tamo u centru grada i ovako gledam dvojica nekih ljudi napakovali na neka prenosiva kolica, kutije neke i razmišljam, rekao, ja ono rekao, što su mi sumnjivi? I ono rekao, da mi je ovde, rekao, kompjuter, sad bih bacila u status. I piše svom kolegi i osmislimo vest
ono, apel srpskoj policiji, svako ko vidi nešto sumnjivo ili bilo šta, da odmah jave policiji, da što pre pohvatamo te atentate, da se završi već jedna ta priča. To je opasno jedno stanje te ovi kolektivne paranoje, ne znam kako to da kažemo. Mislim, uopšte nije nam, smejemo se, ali kukala na majke, da vam kažem, ako ne krene ovaj treći svjetski, ja onda biće upitnika. Ma biće upitnika, biće rješenja, biće odgovora. Biće upitnika, evo mi imamo još 5 minuta. Ko bude mogu da gleda nek mi javite. Vesna, ja ti si imala emisiju, pa nisi bila u pripremama, mi smo se pripremile da se izvinjavamo zbog svega, da bismo mogli mirno da se prepustimo tom intervjuju. Misliš da nas ovo ne... Tako, ali ne vredi tako na vreme, pa sad šta bude put. Pa šta, ima kućemo pa da vidimo, rekao je odgovoram da će da nas ovo uništi, tako da vidimo šta će odgovoriti nama i vas celoj Srbiji. Znači, hteli smo da se izvinimo, ali nije bilo vremena. Nije bilo vremena, evo sad da pomenemo da je sutra Mitrovden. Pa da. Da, hajde učiti da se. Čestitamo svima koji slave, da im poželimo da slave u zdravlju, veselju, neka im ništa ne poremeti taj svečani dan za svaku porodicu, i koja slavi i koja odlazi u gosta, evo ja i odlazim u gosta sutra. Tako da, bez obzira na sve ovo ostalo, mi moramo da svoje običaje da istrajavamo. A eto, po tome se isto razlikujemo od čitavog sveta, ja mislim, samo mi imamo taj običaj. Govorilo se, recimo, nekada su kao, otkud to samo nama, slavljenje slava i svetaca, pa je onda bilo i tih teorija da je to najviše ustaljeno u vreme kad smo bili po Turcima, jer Turci nisu napadali kad su, dakle, imali su toliko poštovanja prema tim praznicima, kada su, pa je onda to bila jedina prilika da se rodbina posećuje bez opasnosti da će biti nešto usput ili ne znam kako, i onda je naravno tako počelo da se to koristi za to okupljanje rodbine bezbedno. Znači, Turci su mila majka u odnosu na patrone današnje. Pa to je da mi smo tada očuvavali identitet, ovo ja ne znam što sad očuvavamo kad ga nemamo, to je problem što smo mi totalno zaboravili, sem tog folklornog i ritualnog dela slava, pa sad kad nešto žderemo, ločemo i tako dalje. Međutim, to jeste zapravo jedan svetac živi, zaštitnik kuće, i to jeste nama neko ko nas povezuje sa Bogom. I ono što jeste problem, što smo zaboravili na Boga i nekako nemamo više vere da nas zaista On može iz svega ovoga, ako Mu se obratimo, onako iskreno izvući. U stvari, ljudi nemaju poverenja u Boga, to je problem. Nemaju poverenja, znači On je tamo, okej, ali ne može On, ipak je Vučić mnogo jači, mnogo je pametan, ima 10-0 prosek na pravnom. Više veza. Tako da, to je nedostatak vere. Sve nam se ovo dešava apsolutno zbog nedostatka vere. Kad bi se malo Bogu okrenuli i shvatili nešto što se zove Božja promisa, a to je da Bog zaista o nama brine, samo je potrebno da mu se, kao i prijatelja, ti moraš da ga pozoveš u pomoć da bi došao. Niko ne može da anticipira što tebi treba, tim više Bog može, ali prosto neće, jer smo slobodna bića. Tako, dok smo još uvek slobodni, obzirom da imamo ove razne predloge za biometrijske identifikacije, čim izađete, ajde, reći ću iz materice, baš da ne budem, ali odmah će vas ove čike biometrijski identifikovati. Šta je to u suštini? To uzimanje otiska prsta, mislim, koliko sam ja to shvatila. Od male bebe? Da, od male bebe, da li je ta beba koja izašla iz stomaka zapravo tvoja? To je jedno tako, onako, hipotetički... Kako to može na osnovu otiska prsta? Pa uzmu na rođenju detetu i majici i pri odlasku iz bolnice. Aha, pa upada. Ali to je krajnje problematična stvar, tehnologija koja prvo nije 100% sigurna, s druge strane koja je podložna zloupotrebi. Treće, nemojte mi reći, molim vas, da nakon krađe hiljada beba sad neko toliko brine o našim bebama i o nama. Imamo to, imamo čipovane pasoše, imamo još uvek nečipovane lične karte ako nećemo, imamo zdravstvenu knjižicu koju moramo da imamo, koja je čipovana. Ali to znači da će, recimo, za nekih 10 godina biti jedna ovako obogaćena ta, kako bi rekla, biblioteka otisaka prstiju i maloletnih lica. Da, pa može da se uporedi. Mi sad može da nam, recimo, otisak pronađu prema ličnu kartu što smo dali, ali za decu toga nije bilo. Pa evo, sad su smislili to zato da nam se ne bi deca ukrala. Mislim, ti kad nekom ukrade žete, njega nema, ni njega, ni prsta, ni otiska, ni ničega. Mislim, zaista ne znam kako to... Dobro, to su te fore, čim udaraju na emocije, čim nema nikakvog racionalnog objašnjenja.
ko će da ima pristup toj vazi podataka, ko će to da radi, da li će se ti uništavati ti tragovi tih otisaka kasnije, znači ni našta logično ti ne odgovaraju, ni ti iko to postavlja od ovih vajnih novinara koji ugošćuju te ovaj, naše donosioce sreće i radosti, već se samo ide na emocije, neće više biti krađe beba, da, evo ja imam ženu i dete, a pritom sam inženjer, pa sam napravio ovo, pa ću dati džabe državi, pa me država ne razume, pa sam ja nesvaćen i nauči. Znači, to je sva neka priča da bi... Ali taj čovjek vodi kampanju, ja mislim, ja sam ga prvi počula... Dve godine. Da. Godine, da. Ima, ima, da. Ja sam mislila da to neki... Vi ste čuli za naučnicu, isto njegovu koleginicu mladu u Hrvatskoj, znači svako ima nekog svog naučnika, ovaj naš je do duše Nežan krenuo je sa ovom identifikacijom, koja kaže da će u Hrvatskoj sve bebe biti čipovane i kao što vi imate protiv toga, to je normalno i nosite se, more narode. Tako da, bojim se da nećemo dugo biti slobodni u tom smislu, ovaj, zaista. Pa sve postoje, sve tendencije, će se to zaista u jednom trenutku na biočip koji danas postoji tehnički, je moguće da stvorite nešto što može da ovaj, uđe u telo i da tu opstaje i da nosi podatke vama. Imamo taj elektronski zdravstveni karton, nekako nam se steže omča zaista. Samo da, pitanje trenutka da kada će reći... Da, ali to je sve, kao što si rekla, promisao Božija, tako da Bog prosto nam daje ta neka iskušenja i ovakva stanja da bismo, eto... se vratili njemu. Ne treba upadati ni u neki lažni pesimizam i lažni optimizam. Znači, neće biti ništa sad specijalno bolje, ali ne treba ni očajavati zbog toga. Ne znam, neko treba čovjek da nađe tu neku zdravu sredinu i da ovaj život odživi kakav god da je. Ali najvažnije je da ima svest o tome šta mu se radi. Pa jest. Da ne ide baš onako ko guska kroz maglu, to je već i pristojno sve. A i da zna da odbije, to je ono što mi danas ne možemo, jer imam utisak da je sve nekako jače od nas, da to ide svojim tokom i da će dostaviti tog pregleda. I oni se na taj način ponašaju. Evo, Jasmina je bila prisutna pre neko večer, zajedno smo na Litiji bili, kada je onaj gospodin onako bahato krenuo. Na parkingu ispred skupštine. Prvo na mene, ajde na mene, ali na dete, posle da, a u kolima vozi dvoje dece. I ovaj, da bi prošao, da se parkira ispred skupštine. Na onaj parking, ali tu je sastajala cela Litija, nisam se ja slučajno tu našla. Tu Litija i mi na kraju stojimo, pričamo i ja vidim da čovek uri kvrci ide prema meni, ali... Računam staće, međutim, on to ne deluje tako. To što onda je Nikola tvoj skočio na njega, on je otvorio vrata, nešto mu odvratno rekao. Da. Ja vidim, dobro, da ne pravi problem, ja se sklonim, međutim, Vesnina ćerka najđe, joj, po gasu, mislim. To je pešački prelaz, mislim, to je ovaj... Slikali smo tablice, pratili smo ga, videli je, gde se parkirao, nije tamo morao ništa da plati, pokazao je nešto onom portiru. To je trotoar, znači to nije parking tu. To nije parking, on je to na trotoar. Na trotoar kuda idu. Da li se dovoljnom brzinom išle kako mi je on zahtevao ovaj... Ma mislim, stvarno smo pobegali. Mi smo stajale neprilagođenom brzinom, smo stajale. Da, ja se iskreno nadam da neće doći taj trenutak kada... Će nas gaziti bez ikakve. Pa već će nas gaziti, pa kako se ova zaletela na kola ovog sina, nesreća. Željka Mitrović. Samo ubila se brzinom od 160 km na sat i je naletela na kola. Tako da kako da se ne dešava? Pa naravno se dešava, samo se nije desilo nama. Da. Kastinski sistem, gazi i veš. I taj običaj da kad naprave nešto, da odu po tantu pa se vrate, to je malo neobično. Mislim, da li moguće se toliko vezani za... Da ne mogu, da nemaju ni tu odgovornost, da ne mogu recimo da kažu da to sam uradio i sad ću da snosim posledice bez tate. A koji je pa tata snosio posledicu da bi dete to naučilo, majka? Da, nije ga on zbog toga zvao, nego da mu pomogne da se izvuče iz toga. Da, naravno. Juh, počeće premijer, 7:05. A kad počinje? Da su oni isključili u 9, ja mislim, ajte onda stigam da legnem decu i da slušam na mir. I da izvučemo neke lekiće od Jovane da imamo za... Da, čuti tebe tu, reći će da radim nelegalno dopunski rad. Ništa, hoćemo da se odjavljamo. Odjavljamo se polako, ovaj. Ništa, poštovani gledalci, izdržite večeras i vidimo se za 7 dana. Prijetno. Prijetno.